Sad ćemo čuti i našu Anđelu. Juče je inače, evo kao neka fusnota, u Klovnačevoj zadužbini obeleženo 120 godina postojanja najuticajnijeg i najstarijeg dnevnog lista u Srbiji, Politike. Politika se prvi put na ulicama, na beogradskim ulicama, tačnije, pojavila 25. januara 1904. godine. Anđela, kako je tvoje mišljenje prema pisanim medijima? Da li si više, da li negde više preferiraš ove digitalne? Na koje načine se ti obaveštavaš i kako prikupljaš informacije? Dobro jutro. Dobro jutro, koleginice. Dobro jutro opet svim našim gledalcima. Evo, ne bi se ponavljala ni sa tobom, ni sa našom koleginicom što se tiče nekih informacija vezanih za te pisane medije. Što se mene lično tiče, ja se svakako više informišem preko nekih digitalnih medija, odnosno nekih aplikacija koje su vezane direktno za te novine, odnosno novine. Svakako, što se tiče politike, 120 godina, to jeste jedan naš najprepoznatljiviji i najznačajniji pisani list. Prve srpske novine, svakako, verovatno, većina ljudi zna da su novine srpske koje su izašle 1834. godine u Kragujevcu. Ono što je možda zanimljivo našim gledalcima jeste da znaju da je u pruskim školama još polovinom 18. veka bilo obavezno jednom nedeljno čitanje novina, odnosno jedan čas posvećen čitanju novina, koje nisu sadržale političke informacije, već informacije iz čitavog sveta i neke zanimljivosti vezane za društvo. Što se tiče samih čitalaca politike, odnosno pisanih medija, 49% ispitanika koji čitaju novine, 66% njih čita politiku, što je znatno više u odnosu na ostale medije. Ja lično nemam neku naviku da odem do prodavnice i kupim novine, ali smatram da starije generacije svakako gledam kroz primer svoje porodice, da moj deda, na primjer, svakoga jutra kupuje štampane listove i čita ih. Mislim da je to njima nekako navika i da će oni uvek ostati dosledni tom štampanom izdanju, odnosno štampanim novinama, dok se mi ipak okrećemo ka nekim digitalnim medijima i toj nekoj lakoj dostupnosti. Koleginice, da li ti čitaš novine? Ja svako jutro čitam novine, meni je to u opisu posla, u svakom slučaju uživam u prelistavanju novina, često se i šalim da ću ja uskoro postati žuta kao i ove stranice koliko mi prelistavamo novine, ali ja volim ovaj miris sveže štampe, pogotovo novina ili nekih sveže odštampanih knjiga, tako da možda me to ipak vuče papiru, ali da svakako da mi je sva pamet u telefonu, tu se potpuno slažem sa vama. Hvala vam na ovom uključenju, Tijanu ćemo očigledno čuti nešto malo kasnije, mi sada zvanično počinjemo sa prelistavanjem i evo nama naših novina.